Ona je rođena 23. aprila 1990. godine u Beogradu. Otac Hranislav i majka Ana su je dobili kasno. Ima i rođenog brata Zorana za koga je mnogo vezana. U trećem razredu osnovne škole počela je da trenira tekvondo i da se oblači kao dečak. I obožavala je da izgleda kao hip-hoperka. Paradoks svemu, bila je odličan učenik sa jedinicom izgladanja. Volela je da upada u probleme, pa čak i da se pobije sa jačima od sebe. U srednjoj školi upoznaje sada već njenog reality cimera Boru Santanu. Podatak da je njena baka usvajala decu ganuo je mnoga srca. Pre tačno 8 godina javnost je upoznaje ulaskom u jedan reality show program i od tada ona postaje redovan učesnik takvih televizijskih formata. Narod je voli zbog njene iskrenosti, srčanosti, odvažnosti, hrabrosti, ali ista ta devojka je vrlo emotivna, nežna i kada voli, voli celim svojim bićem. Njena prva ljubav je bio Nikola, a njena najveća ljubav, kako ona sama kaže, je Sanja Stanković. Kratko ošišana kosa, spuštene pantalone i duboke patike su njen znak prepoznavanja. Večeras, bez pardona, razgovaram sa Jovanom Tomić. Izvinite, moj gost Matora. Dobrodošli u pretres. Joj, rapla kad si me s najavom. U, kakvi podaci. Ćao. Dobroveče, dobro mi došla. Bolje te našla. Kako ti se sviđa najava? Evo vidiš, malo sam vegano, ti podaci sve, škola, porodica. Dobro si ti to sve izučio. Posle ćeš mi se zahvaliti na svemu tome. Jesam pogrešao nešto? Nisam. Ništa. Što si imala jedinicu izladanja? Jako sam bila nemirna i u osnovnoj školi sam radila neki grafit. Kao nešto mi to kao sad ću ja napišem. I preko cijele škole, poslednji dan i ja, i vidi me neki klinac tu i ode kod domara, kaže, onda su me naterali da sve to moram sa razređivačem da skinem i onda sam morala celu školu, sve oko škole tu gde sam napravila grafit. I tako sam dobila jedan izvladanje i dugo se to vuklo. Bila sam problematična, znaš. Ali si bila blizu Vukove diplome. Pa da, pa koliko naš Vukovac je 60 poena iz osnovne škole, 52 sam imala. Svaka tebi čast. Ne voliš da te zovu ljudi koji te ne poznaju, koji ti nisu bliski Matora? Da. Zašto? Pa ne znam, jednostavno onako Jovana, kad me neko kaže, to mi je baš onako iz srca i onako, ne volim da me svi zovu Jovana. A što Matora? E, Matora, dobila sam nadimak, malo je duga tu priča. Aj, ti je skrati. Da, pre nego što sam ušla u reality, inače ja sam tu gradsko dete i tu prvu godinu srednje škole sam trenirala tekvondo, nisam htela da upišem pa ovako, pa onako, pa znaš šta sam bila u reprezentaciji, pa idem, ne idem i uglavnom sam tu vreme provodila na Dorćolu. I sad, da ne bi pominjala to imena, onako malo su gradska, ti stariji ljudi su tu, mangupi sa Dorćola i sve. I onda sam ja vremenom počela da upoznali su me, izlazili smo i ja sam se ponašala kao da sam najstarija, kao da sam ja najveći mangup. I onda je bilo izezanja, ma ona je naša Matora i eto, tako ceo grad počeo me zove Matora. Jeste imala kontakt sa kriminalom? Pa nisam ja, ali imam prijatelje koji, da. Jel postoji nešto čega se ti plašiš, čega se bojiš? Ne, zaista ne. I često tamo pričam naš otvoreno o tim stvarima dok ljudi svi onako, ne, svi znaju, ja i pominjam drugare moje koji su i u zatvoru i ovako, onako, ja nemam problem, ti svi znaju moj život, ja sam nekog u Beogradu svaku noć, svaki dan izlazi, bavim se ugostiteljstvom, eto, držala sam i restoran, imam taj kafić 9 godina, radila sam i svi znaju, znači gde se ja krećem, svi znaju s kim se družim i sad kao ti odeš na TV i kao, e, čao, znaš, ne, svi znaju prosto, ali nisam ja deo toga, ali eto, oni se poznaš ljude koji jesu, jasno. Prva ljubav Nikola. Jeste. Koji se čuješ s tim Nikolom? Joj, Bože, a ta priča, te kad bi znao, baš jedan moj prijatelj tu, ovaj vaš komšija iz Dorćola, kako se zove, došao mu je sestrić iz Kanade. Kaže on, meni moraš njega da upoznaš sa devojkama neke. Kažem, pa dobro, ajde, sad ja izlazim svaku noć. Kažem, ajde, upoznaću neke drugarice. A on ko lutka lepo. I ništa, ja tu drugarice, sve on gleda na stop u mene. Ja rekao, ma daj bre, nema ništa šta ovaj priča. Ja se napila, poljubim se, ovaj drugar hoće da me ubije. Šta radiš ti, budalo jedna, pa ti ovo, pa ti on. I Nikola i ja se mnogo zaljubimo i zavolimo se. I on je u Kanadi. Njegovi su iz Srbije, ali su otišli za Kanadu, dolaze često u Srbiju. On je pilot i aviomehaničar. I dan danas se čujemo i totalno, kad sam se outovala javno s žene, on nije to mogao da shvati, kako god je tamo Kanada i sve to. Mislio je da će to ovdje u Srbiji, znaš, da malo loše utiče na mene i to je, mislio da ljudi neće podržati i sve. Svakako ima sad verenicu, ali smo u kontaktu i čujemo se i da, to mi je najveća ljubav i najlepša.
A reci mi, je li istina da je tvoja najveća ljubav Sanja Stanković? Jes, mislim, Nikola mi je prva ljubav, prva nevinost, sve to. Sve to, super. A koja je neki lik iz Sremske Mitrovice? Pa ne, čuti. Jedan sam se odrazila od njega, čuti, joj. Joj, majko, gde sve znaš, mora da ti je Tamara sve ispriča. Veruj mi da niko, apsolutno niko. Nego ko je neko iz Sremske Mitrovice? Sad ima mi, čekaj, setiš se imena. Miloš. Miloš, da. Pa da, drugar mi je taj koji je, eto, išla sam u posetu u zatvor i slučajno sam upoznala tog nekog drugara. Tu je on, moje godište iz Beograda je. Ali onako, malo je čudan lik, jedna sam se malo sklonjala od toga. Mislim, lep je, ali nije to to. Nije to to. Jeste bili u vezi? Pa onako, da. Malo. Jovana, malo. Malo smo bili u vezi. Dobro. Jovana, jesi spremna ti za jedan pretres večeras sa Jovanom Tomić i sa Matorom? Može. Ja ću da budem zaista direktan, jasan, konkretan i mislim da ćemo večeras da vidimo neko drugo lice Jovane Tomić. Ja sam ubeđen u to i ja želim s tobom večeras jedan iskren, otvoren razgovor. Može, već si ga dobio. Hvala ti veliko. Dragi gledalci, počinje pretres sa Jovanom Tomić. Gledamo prvi naslov. Šok priznanje Matora. Spavala sam sa mnogim udatim pevačicama, a nevinost izgubila sa muškarcem. Jo, baš češljaš. Ovo za nevinost si nam rekla. Okej, to sam vam rekla. Idemo odmah. Ko su pevačice udate sa kojima si ti spavala? Ali ja da te šokiram još malo, pošto vidim da ti hoćeš mene da šokiraš, ali ja ću tebe. Bilo je i pevača. Baš tad. Znači, bilo je svega. Bilo je svega. Ne bih da pričam imena, ali eto, mislim, jedino tu koju mogu da kažem koja se desila u realitu, to jeste sa tom hrvatskom pevačicom. Moreno što je bilo tamo, to je bio baš skandal isto. Ona je čak i udata bila. Mislim, još uvek. Je li tebi fetiš da budeš sa udatim pevačicama? Pa nije, nisam baš puno bila sa udatima, ali nemam te problem, meni je žena žena, nije oduzeta ako je udata, šta sad. A reci mi, ko su bili ti poznati pevači? Pa ne mogu sada ti imenujem, ali bilo je to. Ne možeš nikog da mi kažeš. A kako da ti kažem, ne je čoč. Pa lepo. Pa kako da je to onda iskren razgovor sa Jovanom? Ne, ovako, bilo je, znaš, dok sam bila mlađa i sve to dok nije krenulo generalno. Dobro. Eto, moje društvo, tu u našu gradu izlazimo, svi se znamo manje više, ali eto, neki su mi bili drugari pa se desilo onako, eto, spontano, neko ovako, ali uglavnom više imam fetiš prema pevačicama. Trenutno sam se pikirala na jednu, međutim, Sandra Rešić neće baš nešto mi pomogne, pa sada Milana Miloševića guram u to. Mogu da ti šapnu koja je? Možeš, ajde. Aleksandra Mladenović. Nešto mi je ona lepa jako. Ajde, smijem da kažem to koja je. Ali slušaj, svakako se čulo, verovatno, na bubicu. Da, ima još jedna, ovo ti neće reći. To će Tamara da mi sredi. Evo, kaže režija, čulo se opušteno. Jel trebam da potvrđujemo ili ne? Pa ne, meni je ona simpatična, lepa, čak sam joj se udvarala, poklonila sam joj parfem i htjela sam foru da napravim, da naravno kako tamo moraš nekako te da kažem, znam da će da ode u live 100%. Ona je bila gošća i onda sam uzela parfem. Čula sam da voli torbe i parfeme, raspitala sam se. I onda sam ja uzela, kako se zove, ovako u čep od parfema. Fucking Fabulous, Tom Ford, sve je u fullu. Onda sam napisala, hajde da ne bude provodno ti i ja večera i Rešićka. I stavila u čep. I naravno da su ovi to provalili, da li su videli šta kako. Nisam je videla, ali eto ovom prilikom ako bude gledala, ovaj gde pozovem na večeru. Eto, može sa nama zajedno, mi držiš palčave. Evo, ja pozivam, hoću da je pozovemo javno. Pozove je reći, zna ona to. Evo, pozivamo pevačicu Aleksandru Mladenović da se odazove pozivu i da odemo na jednu dobru večeru, da se ispričamo, zapijemo i veselimo. Tako je. Evo, ruke. Bravo. Idemo na sljedeći naslov. Ostali u čudu. Matora otkrila koliko novca zarađuje godišnje svi zanemili. E, da. Matora, od čega ti sve zarađuješ? Pa znaš kako? Sem što dobijaš honorar iz reality show programa, šta je još tvoj prihod novca, priliv? Sa kojih strana? Znaš, ja dokle god sam sad samo prošla da sam izašla, nisam radila, inače radim na imam platu, mislim koja je odlična plata. A šta radiš tamo? Pa moj drugi je glavni menadžer na Freestyleru, moj najbolji drug, to svi znaju, Cileta i Tamaro, svi. Tako da sam ja, ajde kažem, njegov, znaš, svi kažu kao ti promoter, ovo ono, ne. Ja se ne stidim, ja sam njegov bukvalno potrčko.
Znači, šta on ne može? Ako treba u šank da se ode, ode. Ako treba do hostese, ode. Ako trebaju gosti da se isprate, dočekaju tu sam. Znači, sve šta moj drug ne može faktički da uradi, ja radim njegov za njega. Njegov zamenik. Tako je, nisam htjela nikada da... Zato što su mi to prijatelji i dugo ih znam, kad su me pitali da radim za splav, ja sam rekla ja mogu da radim, ali samo ako ću biti u kući i da radim za platu. Za to kao da ja sad meni dođe prijatelj, znaš kako to ide u Beogradu, pa procenat, pa ovo, pa ono. Ne, ja radim na platu, imam odličnu platu, sad da ne govorim sad ovdje, ali baš je jako dobro. A koliko ti je bio honorar u reality show programu? Pa ne znam da li to mi smemo da pričamo, da li smo vezani ugovorom. Pa ne iskreno. Znam da li smeš, ali ja pitam. Pa znaš kako, zadovoljna sam, prezadovoljna sam, da. Mm-hmm. Eto, te kazne nas uglavnom muče, sve imala sam jedan mesečni, to mi je bio onako i malo jači udarac, a to reći ti da mi je mesečni bio 10.000. 10.000? Da. To mi je bila jedna velika kazna. 10.000 eura ti je bila kazna? Da. Ti dosta ulažeš u nekretnine? Da, kupila sam... Koliko imaš stanova? Jedan, ali ovaj drugi sam isto kaparisala, tu je na bulevaru isto. Sada gledam, Tamara me, evo opet, koliko sam je puta pomenula, non stop mi u glavi ona. Nije dobro sad stanje za nekretnine, a nisam znala. Tako da ću vidjeti ovaj, da sve to onako... Ne znam da li ću opet ući, šta će se desiti, kako šta, ali vidjet ću da ovaj, sve to bukvalno do dinara uložimo na kretnje. I ako ne bude bilo reality show programa i ako ne budeš ulazila u njih u narednom periodu, ti se ne libiš ničega da radiš. Ne, evo čak sam išla evo, da ti... Ti razmišljaš o svojoj budućnosti da. Nekoj. Zaista, ti dosta mlada si devojka, ali dosta razmišljaš zrelo i dosta unapred da obezbediš negde sebi i svoju porodicu. Pa jesam, znaš, taj drugi stan sam kupila da bi mogla, bez obzira što nemam svoje dijete, ja želim da imam, nadam se da će se to desiti, ali eto, želela sam i Dunju nekako da obezbedim od brata ćerkicu, taj stan ću ja prepisati na nju. Eto, išla sam sa, planiram isto da otvorim neku, pošto ja volim ugostiteljstvo, time se bavim i to. Eto, išla sam za skoro tamo na Keju zemlju da pogledam neki lokal. Volila bi da otvorim kafanu, evo, da ću ti ekskluzivno. Razmišljam da li da se zove 6 ili 7 stolova. Mm, da, već smo je kaparisali, sve treba da počne sređivanje, tako da je. Svaka čast. Uskoro će biti gost u mojoj kafani. Vrlo rado, vrlo rado. Pomenula si da želiš da se ostvariš kao roditelj. Da. Da. Kako si to isplanirala? Kada? Pa evo, da ti odam, ne znam da li je to nekad neko zabeležio, ali na primjer ja sa Sanjom sam, to je kad sam ušla u reality pre raskida, mislili smo ako izdržim taj reality, ako sve bude kako treba, i onda smo planirali eto, da imamo i dete, međutim desilo se šta se desilo. Mislim, do tog trenutka sam bila ubeđena i sigurna da ćemo Sanja i ja to odradimo, to čak smo se raspitivali, tako da ovaj, eto, desilo se šta se desilo. Ali ja svakako, da li muškarac, da li žena, svakako želim. Prosto imam taj majčinski instinkt, prosto želim. Imam, znaš, ono kad ti neko kada, da... Kada, Jovana? Pa ne znam, eto, ja sad da kažem, mlada sam, matora sam, ovako, onako, mislim da se to ne planira. Ali volila bih što pre dok su mi roditelji živi, jer su definitivno najbolji baka i deka, deka bi bile na svijetu. Matora nije matora. Da. evo, ako smo već i kod Sanje Stanković, to je devojka... Gledajući ovako sa strane i slušajući publiku, mislim da nikad u životu nećeš nekog toliko voleti. Mm-hmm. Pa znaš, malo me cela ta situacija, svašta se izdešavala. Baš ja sam htio da napravim jedno iznenađenje večeras za tebe. I ja sam kontaktirao Sanju Stanković i dobio sam poruku da je ona stavila tačku apsolutno na sve vezano za Jovanu Tomić, njenu bivšu devojku, i da ne želi više nikakav odgovor da daje, nikakav intervju, ni bilo kakvu izjavu. Pa da, malo kad sam izašla vidjela sam da je davala stalno intervju po pitanju ove situacije sa MC Alex, što je bilo svuda, svaki intervju, Sanja se oglasila, Sanja ovo ono. I onda sam joj, bila sam malo možda i neprijatna, u stvari trebala sam možda budem još grublja. Rekla sam joj, ja ne komentarišem njene veze, ja ne komentarišem njen posao, bilo šta. Ok, vodi tu emisiju koja je vezana za a ne moraš mi komentarisati sad vezu, davati da se njih dve solidarišu, na meni je to smešno i glupo. Ja tu imala sam preksinoće, mislim, tu emisiju gdje sam onako, ona je rekla nemojte me komentarišati, kako te ne komentarišem kad sam s dečkom i cijeloj situaciji koja si upletena i ti, znaš. Onako malo je bila bezobrazna, tako da verujem da se nije desilo to preko večera da bi ti dala neki komentar i to nije ona u tom fazonu kao ni ja. Tako da malo je reagovala tako za to eto što se desilo to u toj emisiji.
ali smatram i da ne treba da daje vezano iz intervjua. Mislim, mene kad bi god neko pitao ko ti, ja nemam problem, to je moja ljubav, moja bivša devojka, želim joj sve najbolje i to. Međutim, ja sam eto rekla, zamolila sam je da daje, ne daje više intervjue po pitanju mene, mojih budućih devojaka, bivših i ostalih stvari. Je stavljena tačka konačno na tu priču? Šta ti misliš ovako, pošto si akter toga? Da li je zaista iskreno stavljena tačka? Mislim da nikad neće biti stavljena tačka, zato što smo one i ja neko koje, bez obzira na sve, svaka moja veza ili njena koja je propraćena javno, uvek će da nosi vreme Sanja Stanković i ovo, Sanja Stanković se autovala s tobom, svaki njen momak će pitati za maturu, svaka moja devojka će pitati, svaki novinar, svaki intervju, prosto u tom smislu tačka nije, ali na našu ljubav i ono što je osjećamo definitivno jeste. Čak me iznenadila, evo sad ću ti otkrenem, pre nego što sam došla, čula sam se s mamom, baš sam, mama mi je rekla da nisam trebala da se javim, pošto se ona isto oglašavala preko voditeljke. Rekla mi je da je mama, što me iznenadilo baš, pošto smo mi rastali u užasnim odnosima, rekla mi je da je čestitala Novu godinu i Božić, sad, mislim, ove godine. Znaš, onako malo me je začudilo, kakva goda je, koliko goda smo u svađi i sve, eto, to je zaista lepo nje. Da, je li istina da je bilo i fizičko kontakta između tebe i Sanja? Pa jeste, jeste, bilo. Ko je koga tu kao tu? Ona mene. Da. Verova, zašto Jovana? Pa ja, meni se desilo jednom u životu da sam jednu devojku koja isto tamo u reality u nekom bilo neke tinejdžerske to doba. A čemu to Jovana? Ti ovako na prvi pogled deluješ kao što bi rekli ljudi harambaša. A nisam, znaš. Ali ti u dubini duše negde nisi. I znajući ljude i kolege koji tebe poznaju si izuzetno dobar čovek. Čemu onda to, na primjer, sad dve mlade devojke koje se vole, da se tuku? Znaš, odvratno je, zaista. To mi je baš nekako jest, fuj. Odvratno je i naš posle i porodica, kad je saznala i moja i njena, baš je bilo neprijatno i odvratno. Nikada u životu ne bi udarila ni jednu devojku. Kažem ti, jednom mi se desilo, nikad više. A Sanja, znaš kako, jednom kad pustiš, drugi put reći, onda svaka svađa nekako kao da se osjeli. Eto, desilo se možda, bilo je jedno, 3-4 puta, eto, posle, bilo je jedno čak i u realitiju. Bila je, taj najgore je bila kad smo bili u Parizu, eto. Za malo, znači, baš je bilo... Toliko se uplašila da sam udarila od orman, mislila je čak da imam i potres mozga. Tako me je zveknula da me je prebacila preko kreveta da sam udarila u orman. I si uzvratila? Opasna, ne, nikad. Evo, to može, to će ti i ona reći. Nikad, osim možda kada onako gurnem ili stisnem, nikad pre bi ruku sebi odsekla nego da sam je bilo kom takla, pljunula ili šta rade ljudi po realitiju, nikad. Uf, Jovana, imaš priliku večeras da ovo je tvoja kamera. Aha. Izvoli, kamera broj 1 je tvoja. Izvoli, obrati se Sanji Stanković i poruči i kaži šta imaš da kažeš. Kadar je tvoj, kamera je tvoja, vreme je tvoje. Izvoli. To ništa, evo sad, eto, sad si mi pročitao to. U svakom slučaju, bilo šta je, bilo je zaista, evo, želim ti svu sreću ovoga sveta. Mislim da ne bi trebali da se komentarišemo loše, ni da komentarišemo ti moju vezu i ja tvoju neku buduću i sve to koliko god smo u realitiju. Ja je ne želim loše. Eto, kad si mi već dao priliku da se obratim, čujem da je okačila neki status, ni na to ti ne odgovaram, da potkačeš. Mislim da to nije potrebno. Ako imaš neki problem u životu ili bilo šta, ti znaš da ja nisam neko ko bi ti odmogao, nego pomogao, tako da o bivšima sve najlepše. Bilo šta bilo, to je stvarno iza mene, ostavila sam potrebu. Eto i rekla sam joj tada na toj zadrugoviziji, izvinula sam se za neke stvari, prvenstveno zbog sebe, pa onda i zbog tebe, tako da, eto, želim ti svu sreću ovoga sveta i nadam se da je srećna. Ja ću toliko biti uporan i dobiti odgovor na ovo. I šaljem ti. Važi. Je dogovoreno? Može, ali... Kada si osjetila da voliš isti pol? Kada je bio to? Koji je to trenutak? Jao, slušaj, jao, molim te, to je najjača stvar. Ja sam uvek naš onako kroz tekvondo, pa hip-hop, što si rekao, naš ono, to sam sve. Mene je to privlačilo, nikad nisam imala kontakt sa ženskom osobom. U jednu trenutku, izvim što te prekidam, kaže da ideš na tezgu da kupiš sve za dečake, a tvog brata Zorana sramota. I on se pomeri sa strane da bi ti mogla da kupiš muške pantalone, džemper i duks. Da, je bio onaj gang boy štan, kao pa naš na sajmu svi su kupovali i to, naš on je ga sramota, razumeš, on gleda, naš gledaj me. Ali ja tad nisam znala, zaista. Dobro. Kad si saznala? Kad si rekla? Slušaj sad. Aha, to je to. To je 22 godine sam imala, sećam se ko juče, klub sinema. Postoji, pošto tad sam već studirala i to, a svidio mi se dečko, jedan od mog druga s fakulteta, njegov druga studira pravni fakultet. On makrobiotičar, totalno drugi svet od mene. I mi ti kao izaćemo. A inače, ja sam tada više imala kafić, krala pazar i išla kockala, tako sam upoznala Lepo Lukić.
Ovo je drugar igrao rulet, ja igrala blackjack. Šta ću da radim? Ne idem sa parama, znaš, zaradim, uzmuš po 200-300 hiljada dinara, znaš, šta ti je to tad bilo? I ja ti odem u sinemu i kažem tu sad prijatelji ti, tad zvala te menadžere, mislim još uvek. Ja kažem, evo ovde pevo miligram sredom, ko juče se seća? Kaže meni ovaj drugar kao, vidi ovu ribu kakva je. Jedna naša tu gradska devojka, igračica, stvarno top, znači nema. I kaže, aj pomozi mi desmo ovo. I ja ti tu krenem, piće, pošaljamo mi ovo, ono. Ja u WC-u, ona u WC-u kao, ti se kao meni sviđaš. A ja kao, ma daj, ajde. Ja u taksiju kući idem, stiže mi poruka, ja našao sam tvoj broj telefona. Ne shvatim ja to ozbiljno. Sljedeće nedelje opet sredam, jel igram opet ona tu. I ništa, i u WC, onda sada ti skratim priču, gurnulo me nekako smo se poljubili. Čime je poljubila, meni se to svidalo. Znači, nijednog trenutka nisam gurnula, nećkala se. Verovatno sam ja to osjećala, nisam imala hrabrosti nikad to da priznam ili nešto. I kad je preuzela inicijativu, eto, to mi je prva devojka. I sa njom sam u dobrim odnosima, ona sad ima muža i dete. Uglavnom su mi sve, znaš da sam pelcar za devojke. Mnogo devojaka su mi se udalo, mnogo. Znači, ba, lepo si rekla pelcar. Jesi pelcar, da. Otac te se nije odrekao zato što si druge orijentacije. Uf, znači to mi je bilo najgore kad sam se outovala, to je ušla informacija tamo u reality da me se otac odrekao i sve. Nikad u životu mi otac nije dao ni jedan intervju. Ti si tatin sin. Da. Eto, tad kad je dao i kad sam pogledala taj intervju, znaš kako sam se ostavila, nemoj ti opišem, koliko god mi to da pričamo i sve, mislim da pogotovo u takvim situacijama koje imam, ja verujem mi da imam mnogo ljudi koji ne mogu da se outuju upravo iz razloga, da, zbog porodice, zbog svega. Ja sam prva imala strah taj. Meni je pao kamen sa srca, ali sam nosila to breme kako će, šta će oni. Pritom su moji neko ko su iz vredne, iz radne porodice, radničke, pa, normalni. Patriarhalno vaspitani ljudi. Da. I jednostavno, eto, imala sam taj sastanak. I on i dan danas nije srećan zbog toga, nije da on sad meni aplaudira ili nešto, ali šta god da sam ja srećna, on i mene. Jer samo mi je rekao, bitno mi je da si dobar čovek i da ne radiš neke stvari druge, a ostalo. Jesi se plašila osude javnosti? Pa jesam, nije nam bilo lako, znaš, ti meni ni Sanji tamo, nismo imali, totalno je drugačije bilo, nismo imali sad dok nismo otišli kod Ognjena u emisiju, gde nas je ono dočekao i tepih, LGBT, sad mi ne znamo, i sad tu bile i Rada, sećam se Manojlović i Darabu Mare, svi kad smo videli da nas podržavaju javno ljudi i sve. Ali bi mogla sad da budeš sa muškarcem? Pa ne znam da li bi mogla sad, mislim kad bi mi se neko svideo, neko baš, da, mogla bi, ali generalno mene više taj emotivni odnos vezuje za ženu. Okej, okay, možemo dalje. Može. Ajde, sljedeći naslov. Zgadila mi se. Spremna je na sve. Matora u suzama zbog poljubca Sanje i Anđela. Gleda ga kao što je mene. Pripremala sam se dugo. Da, to je bilo, evo, verujem mi, ta sumrak saga još uvek traje. Znaš, baš smo imali, zato ti je tako i odgovarala, zato što smo imali tu, dobila sam informaciju, a nemoguće, s tri strane, da je Anđelo, pored svega toga što smo se mi izmjerili, i čak i ono i u porodici i prijateljima. Stvarno sam od srca oprostila koliko god to suludo zvučalo, jer sam saznala posle još neke informacije, pošto tako kad sam raskinula sa Sanjom, on je bio jedan od mojih drugara koji je to svaka ti čast treba, ne treba, tipa, sada ne pričam kakva imena i sve, znaš koje priče kruže i sve to. I desilo se to, eto, da sam ja osjetila da tu nešto postoji, da bi na kraju sve to bilo, nebitno, oni su bili tu zajedno, koliko su bili, 3-4 dana. Svakako ja sam njemu to oprostila, prešli, veruj mi da sam bila bolja sa njim nego ne znam s kim. Toliko da ne postoji stvar koju, recimo, prošle godine kad smo izašli nismo radili. Sad sam dobila informaciju, desilo se sve to sa MC Alex, okej. Rekla sam, ne možemo da budemo kao nekad, ali naravno da smo tu, naš, ne trebamo ni da se mrzimo, da se hejtujemo, imamo zajedničke prijatelje. Dobila sam informacije i sad, evo sad kad je bilo super finale, da je prišao Sanji, da joj se izvinio i da je, da je pitao da li ima dečka. Sad ja kažem, to je mene informacija od novinara koji su bili tu. Da bi došla u studio, da bi mi rekla Dušica Jakovljević da i ona ima tu informaciju. Da bi me Rešićka rekla da su nju pitali zbog toga što je s Anđelom. I onda mi nekako danima mi je to kuljalo i znaš kakva sam ja, nisam mogla da izdržim i onda sam rekla tu u emisiji. U svakom slučaju, Sanja priča jednu priču, on drugu, ovi treću, pa ovamo tamo. A šta misliš o Anđelu? Mislim da je jako fin, kulturan, vaspitan dečko. Mislim da time što napravi, što ide iz greške u grešku, kako on kaže, i time što eto, pokaže, kako ti kažem, to što se raspače i sve, i ja sam isto tako. A čekaj, vi ste bili dobri, jel' tako? Da. I kako sad ti gledaš na to ako on uradi to što je uradio? Pa gledaj,
Ja sam zbog toga... A on je fin i kulturan. Ja verujem da on ima neke lepe manire. Ne, on ima manire, bravo, da. Vaspitan je, dečko, to ne mogu da mu osporim. Ali sa druge strane, ajme samo objasni sad ovo. Mislim da mu moral malo škripi. Mislim da on ima problem. On govori kao kad napravi grešku, to kad se povuče u sebe u depresiju. Mislim da je to onako, eto, imao je situaciju i sam, i sa Đedovićem. I sa Rešićkom se sad dešava i sve. Znaš, uvek nešto zasreš, bude ti krivo. Evo, na primjer, ja sam mu oprostila stvar koju niko na svetu mu ne bi oprostio. Ja kad ti kažem da moji prijatelji, eto i Tamara, niko nije htio ruku da mu pruži. Bili su ljuti na mene. Kako možeš da oprostiš takvu stvar? Nije to mala stvar. To je neko ko ti je bio drug, ko te je lagao i ko je bio spavao s tvojom devojkom, još ti radili iza leđa i lagali te. I eto, ja sam neko ko je zaista video u njemu to pokajanje. Evo, ne lažem te, ne bi nikad to oprostila. Jesi da nisam videla. Da, stvarno jesam. Ali posle MC Alex, posle puštanja u krevet, nebitno što ništa nije bilo, što ništa nije osetio, ti prava na grešku nemaš. Ti si mogu toj devojci kažeš, slušaj, ne zanima me, ja sam s matorom u svađi, samo izađi tu iz mog kreveta, ne da ona tebi priča kako sam ja loš prijatelj da mlatara nogicama. Ta scena kad je ja vidim, bez obzira što ja znam da se Anđelu ne sviđa MC Alex, mene muči, razumeš? Baš me je razvalila MC Alex, naša mozak me je razvalila. Jeste sada u kontaktu? Ne, nismo u kontaktu, kažem ti, eto, posle svega toga što sam ja saznala, super finalno noći, kakve storije, naslove, šta su izljavljivali, to je užas, užas. Ja sam prišla njenoj mami, nekako sam ja ostavila potrebu ispoštovanja, rekla, javila sam se i njenoj sestrici. Ništa, ona mi je, ja sam je rekla, Dunji moj je rođendan, ona je rekla, vidjet ćemo, čak i ostavila prostora, eto, da dođe, eto, mislim, ja i ona smo celu noć tu komunicirali, ali, naš, dobro. Onako krišom. Da bi došla sutradan na, sa ličnim obezbeđenjem na žurku, gde sam se ja šokirala, znaš ono. I ono kao, znaš ono kao laktame, kao da prođem, ja to, tad se nismo javili, više mislim da nema ne prostora, nego što kaže moj psihijatar, sve ostalo što uradiš nije više ni degradiranje, ni, nije stvar ni ponos, ničega stvar je što prosto da. Izgubiš sebe. Ideš kod psihijatra? Da, idem i ne stidim se i zašto? Super imam. Pa imala sam tu neki problem tada kad je bratu mom preminulo dete, eto, okay. Dakle, tada. Okej, okay. Razgovarat ćemo sam. Idemo na sljedeći naslov. Sahranjen je mali Dušan. Matora, bebo moja, umrećemo bez tebe. Da. Ovo je tema o kojoj ti nerado govoriš. Da. I tema koja je negde, pa mogu reći jedna mračna i crna strana ili list papira u vašoj familiji, u vašoj porodici. Da. I ovo, i ti si deo svega ovoga i meni je mnogo teško sad da čitam naslov i da pričam o svemu tome. Ali eto, ako možeš nešto da mi prokomentariš. Uf, pa ne volim baš da pričam o tome, ali... Znaš, onako nekako kad se Dunja rodila, svi su prešli preko toga, ja nekako ne mogu još uvek. Zato imam taj problem i mislim da se to posle manifestuje na mene i u tim vezama i sve to. Tako imam strah da ću da izgubim našu osobu. Jovana, koliko je imao tada mali Dušan? 3 mjeseca. 3 mjeseca. I to je bilo konkretno srčani problem neki, tako? Imao je problem sa dušnikom, tu anomaliju je imao i lečili su ga od prehlade i mislili su, znaš, da teško diše, da je prehlađen i to i eto, desilo se to. Ja sam tad bila u realitiju, zato sebi to ne mogu da oprostim, a najsrećniji dan mi je bio kad se rodio. Čak smo više proslavili nego mu je rođendan, stvarno su me ispoštovali, nema ko nije došao i od pevača i sve. Tako da, eto, i onda je bila ta situacija sa porodicom i to nisu... Nekako imam utisak da sam mogla možda nešto promeni. Sam bila kući. To te muči, jel' tako? Da. Kako su tvoji roditelji gledali na to? A, oni su se nekako... Kako je tvoj brat izdržao te trenutke? Teško, ali je s pomoći žene, moje snajke. Njoj je bilo još teže, znaš, ona je majka i sve. I onako su pregorali, ubrzo smo dobili i Dunju i sve, ali naš oni nekako drugačije to proživljavaju od mene. Naš, ne mogu ti opišem to. Baš imam problem, vučem to i zato ti kažem i kad sam išla prestala sam na to jedno vreme da idem kod psihijatra. Znaš, ono, borim se sa tim, ali ne mogu, ne znam kako to da ti opišem, ne mogu da oprostim sebi trenutak taj da još uvek imam da sam mogla možda nešto promenim, znaš, a ne možeš ništa, ništa nisam mogla da utječem. I da si bila vani ne bi mogla. Da, eto, čak išao je čak najbolji doktor i sve veze smo potegli, operacija je prošla sa ocenom 10, ne postoji, ali prosto je bio mali i nije mogao da izdrži.
I to je negdje i uzrok zbog čega ti posećaš psihijatra. Pa da, imam taj... Mislim, ja se ne stidim, tamo ljudi svašta nešto pričaju. Ja što se toga tiče stvari... Zašto ja bi se stidjela? To je normalna stvar. Znaš, ja sam ti jaka što se tiče svega ovako, vojnik sam pravi da izdržim, ali znaš, malo me je to poremetilo i onda... Eto, i Sanja je bila stvarno tu uz mene i moju porodicu i stvarno... Ali nekako sam, znaš... Imam malo sad taj problem, razumeš, sa vezivanjem sa ljudima i svega. I, znaš, imam strah, eto, zato sam tako se i za Alex vezala, MC. Znaš, kao da će neko da ode iz tvojeg života. I onda tako, na primjer, neke stvari hoću te isteram, pa krivim sebe. I onda me taj osjećaj griže savesti za stvari za koje nisam kriva i ne mogu da promenim, ubije. Jasno. Jesi ga sanjala nekad? Jesam, stalno sam imala problem s tim. A šta sanjaš? Imala sam taj problem, sanjala sam samo taj sanduk bjeli i to kad su te, nisu mi dozvolili da ga vidim i sve to kako ide i kako ja upravo govorim te reči. I tako me taj, imala sam problem to kad tad sam još ušla svaku noć sam bukvalno sanjala toliko da sam počela da imam insomniju i da sam imala strah i da zaspem i sve. I eto, kad sam malo krenula, to kaže mi psihijatra eto da je negdje mozgu potrebna informacija da stavi u podsvijest 2 godine, pa postaje još. Negdje je to ostalo i onako, recimo sad kad pričam s tobom, ne pričam dugo, onda recimo sad znam posle emisije da, na primjer, ja neću ništa to, nego ću razmišljati o tome. Znaš, nekako mi ostane to i onda tako danima se recimo opteretim tako tim nekim stvarima, ali zaista me još nisam to, nikako ne mogu to, ne znam kako ti opišem, eto, jednostavno. Bez obzira, stvarno, eto, Dunja, toliko sam ponosa na nju, ne mogu ti opišati. Znači, ono, i brat mi strašno zamera i najka za te neke stvari, zato što na početku sam možda malo i Dunju u prvi godinu, dve, nisam imala toliko osjećaj, znaš, nekako... Razumem. Eto, ali sad sam se, totalno sam se njoj posvetila, bukvalno imam osjećaj kao da je moje dete. Toliko je pretalentovana, trenira, ima 5 godina, svira violinicu, išla na takmičenje, što znači moraš da budeš baš apsolutni slukista. R&B, trenira, ne znam, preslatka mi je, tako da ću se fokusirati na to, ali eto, tako sad kad pričam s tobom, nisam znala da ćeš me pitati baš ovako i verujem da ovako što sam tebi sad rekla, mislim da nisam se nikom otvorila. Hvala ti veliko na iskrenosti, izvini na suzama, ali prosto ljude zanima i to. Ljude zanima i to, jer je negdje to isto deo tebe. Jeste. I svi znamo koliko si ti zaista emotivna. I kao što sam rekao u najavi, ja ništa pogrešio nisam. Toliko emotivna i toliko kad voliš celim svojim bićem. I hvala ti veliko na iskrenosti i rekao na početku da će ovo da bude neka druga Jovana Tomić. Idemo na sljedeći naslov. Matora krije mračnu tajnu iz detinjstva, odrasla u kući pored groblja. Proganjale je utvare koje su se pojavljivale u njenom domu. E, pa jeste ovo. Gledaj, nije bilo baš tako utvare i to malo. Šta je ovo, Jovana, kakve su to utvare lebdele nad tobom? Šta se to dešava? Ja sam odrasla pored groblja i sad kad sam bila mala, igrali su tamo, brat mi je stariji 7 godina od mene, i sad oni igraju žmurke tamo, bla bla bla, znaš kako ti ide. To je, nije sad to groblje, ne znam kako to je, znaš, ono malo starije igrao. I ništa, Zoran je tako jednu noć došao kući, ja sam gledala TV i ono stavio je, znaš, onu masku, ono kao vrisak i ono. Dobro. Južo uzeo ludak i noži, preplašio me na mrtvo, znaš, ono na prozoru stoji, ne znaš, maska, noži. Toliko da sam ja doživjela fras bez zezanja. Da, da, da. I onda je to, nisam smjela da prođem kroz groblje, kakvim tu godinama nisam smjela da idem, da vidim to. Tako da, eto, tu, a nije bilo nikakvih, sada nešto znam, pisali su svakakve neke naslove da je bilo nečega tu. Nikad ništa nije zaista bilo, ni u kući, ni to, bez odrštvo, ono, ljudi normalno tamo prolaze. Jel nije isto da si ustajala noću uplakana, išla kod mami i tate da oteraju neku tu utvaru koju ti vidiš nekog čoveka? Jeste tad bilo, da. To je, tad kad se to desilo, tako, bukvalno kažem ti, nisam smjela da prođem, da gledam, a pritom moj prozor od sobe baš gleda na groblje. A mama i tata su dole, Zoran i ja smo gore. Onda sam silazila dole, nisam smjela, još budila sam se noću, sanjala sam. Sve sam mislila da će neko, inače, to je isto. Uspešno idem kod psihijatra, imam fobiju od prozora. I nisam znala da ošto datira od tada, od detinjstva to. Jer ta scena sa prozora, ja stalno imam trip. Naprimjer, sad u stanu sedim i rekao, ma možda je neko, treći sprat, ma neko je na prozoru. Ja imam utisak da je neko na prozoru, gledam stalno neko u prozoru. Čekaj, kako je sada na Zvezdari? E, super. Gde gledaš sada?
Gde je prozor sada? U šumi. U šumu. Znači sad će da se plaši vukova. Da. Tako da, eto, jeste istina to, ali nije bilo... Ali nije bilo tako kako su mediji pisali. Jasno. Idemo dalje. Ajmo. Ajmo. Pao joj mrak na oči. Matora urlala na anđela usred emisije. Nisu mogli da je smire. Da, to su užasni ti klipovi. To si već manje više i rekla. Da, to su užasni taj period, to kad je bilo sa Sanjom. Sve to, mislim, ja sam to osjetila i sve. Zaista mi je bio... Jesi sad u kontaktu sa njim? Kažem ti, vidjeli smo se u emisiji, nije mi bilo jasno, mi smo se eto posle toga svega što se desilo, ja sam mu rekla da ne možemo da budemo ono, ja i on BF izlaci, ono, bukvalno u mom stanu bio, dala sam ključ od mog stana kad sam ja ušla u zadrugu, da slobodno dođe ili da dovede nekog, kako, znaš kako to ide, ono, vrtaci i to. Znači, toliko smo bili bliski, prenormalno, eto, kažem ti da moji najbolji prijatelji su postali njegovi. Ali si povređena ti posle svega? Da, zato što mi nije jasno da ako toliko patiš, ako ti je toliko krivo, ti dozvoliš takvu stvar. I očekivala sam da će, posle eto, kad smo onako popričali, da će on malo da se tu da se slegne kad izađe, međutim, desilo se to da od toga da ne trebamo da budemo kao pre, da ne trebamo da budemo ni loši, u smislu da možemo sedemo, popijemo kafu, da se čujemo, je on dečko mene otpratio i nije mi pružio ni ruku pre neko veče. A ja smatram, ne smatram, nego znam da apsolutno nikad ništa nisam loše uradila, rekla, bilo šta. Znači, još se tako, znaš, onako malo, posle svega ti se tako ponašaš. Znaš, malo, ne da nije okej, nego sam počela, čak i ovaj, baš sam rekla sad, iako je tu sve istina za Sanju, za Žurku, za to, onda je stvarno me, onda me niko nikad u životu nije tako zajebao. Da li je on želeo da bude sa Sandrom Rešić? Da li je to bila ljubav? Mislim, ljubav. Da li su tu postajale emocije? Je li to sve foliranje? Kako narodi misli? Ja sam bila devojka. Ajmo tu baš kratko. Da, kratko, mislim da je on samo Sandra, da je shvatio da je Sandra dobra devojka i da bi Sandra bila dobra za njega. I pored toga što je lepa i svega toga, da. Ali mislim da on nikad nije Dalilu prevolio. Znači, da, u smislu da je bio zaljubljen u Dalilu, to znam sigurno jer sam s njim bila tada u hotelu i pričala i sve sam znala. A šta je u toj Dalili? Šta ta žena radi? Šta ta žena ima? Meni je Anđela tad rekao da ga je samo, kao samo ima kao da je dobio neki osjećaj i da on kaže ne može ni da izdrži kad je pored, da gleda gde i sve, da samo odjednom mu se tako to javio. Si ti bila zaljubljena u Dalilu? Ne, nisam. Svi zaljubljeni u Dalilu. Ma da su mi i to tamo pitali kao, znaš. Da, ti hoćeš da mi kažeš u neku ruku da je Anđela Ranković sebičan. Pa da, mislim da je gledao tu sebe, znaš, u smislu, ne kažem da se njemu Sandra ne sviđa, dobro, ali nije to kao što je recimo bilo sa Dalilom. Dobro. Kada on pored Dalile i kada on osjeti to sve što ti kažeš, da li sad hoćeš da mi kažeš da je to ono o čemu bruji cela Srbija, da se njena mama bavi vrađbinama? Ma ne, to ne verujem, to jel su ne pričali. To? Ne, ne verujem, stvarno i te narukvice, to za mamu ne znam, a što se tiče nje tamo, ne. Znaš, pričali su kao da ima narukvicu pa da zvekeće kao, znaš, da ide i kao da ih to omami. Mi smo se zezali na to. Za njenu mamu ne znam. Čulo su svakake priče i to. Ja verujem da Dejan i ono što su oni iznali jedno drugom, da tu svega ima. Pritom je iznao neko ko je tvoj bivši partner, suprug i sve. Tako da što se tiče toga za majku ne znam. Niti sam je pitala, niti me je nekad zanimalo. Što se tiče nje za to da je omađila, to sigurno ne. Jel osuđuješ Dalilu Dragović? Ja sam neko koji je apsolutno ne, niti ko morališ, ja sam neko koji je bio tu uz nju apsolutno od prvog i prvi čovjek koji je saznao da bilo šta. Kako bi ja to bila da idem po realityu sa udatom ženom, onda ja smatram da je loš način na koji je radila to. To sam joj rekla, to sam i tada pričala, čak sam i ja u nekim trenucima išla s Dejanom. Jer je ona to krila, radila je na loš način. I sve to posle što je Dejan pretrpeo i te što ga je udarala, išla da bi se caru dodvorila. Koliko god sam se ja tad družila s njom, ja sam uvek ustajala i komentarisala to i bila na Dejanoj strani što se tiče toga, jer sam neko koji je u realityu imao vezu i sve i znam kako je to kad gledaš na svoje oči. Se meni to desilo sa Sanjom. Razumeš? Ja sam znala koliko on tada i pati sve, ali sam isto tako ostavila potrebu da Dalilu, ja tebi ne mogu dopuštati, ne, da su je mrzeli, to takav hejt. Ostavila sam potrebu kad vidim neko da ide da se baca, da uzme, da izvineš, da preseče vene, tako neke stvari. Ostavila sam potrebu da budem uz nju tu. Mene nikad nije, eto, ne družimo se sada, nismo ko pre, desila se ta situacija. Da, ali ne možeš da mi kažeš da je to jedna normalna situacija, jedan normalan način na koji trebaš da nešto... Kakvi normalan, pogotovo neko ko je takav bio prema tebi s kim si imala takav brak. U smislu da osuđujem način na koji je to uradila, da. A što se zaljubila u drugog čoveka i što je otišla, to ne. Da li će ona i car imati neku zajednicu? Da li će oni imati... Ma kakvi, nema ništa toga, Filipa to ne zanima. Filip je sada more, žurka, etno selo, Beograd, ako se bude vratio i to nema toga, nema ništa. 100%. Next. Umro je jako mlad. Bila sam vezana za njega. Matora nikad ranije nije pričala o porodičnoj tragediji, sada rastužila sve.
To je isto još jedan naslov koji je zaista mračna strana tebe. U pitanju je tvoj stric koji je preminuo mlad. Jeste. Isto se zvao Dušan. Dušan je dobio po njemu ime. Pa nisam naš, eto, nikad nisam pričala o tome. Eto, iznenada je preminuo i nekako naš u porodici, čak eto i baka o kojoj nikad nisam pričala, i stric, eto i Dušan, svi su nisu umrli od neke bolesti su bolovali, nego recimo baka je pala, slomila kuk. Stric mi je imao mladež na nozi koji je ceo život ima beleg. I kako to sad ide, postoje maligan, kako se kaže to, da, i tako je saznao i tako je ovaj preminuo. Kasno je, smo saznali i otišao na hemoterapije i sve to. Ja sam bila užasno vezana za njega. Ne znam kako ti opišem da moj Nikola, brat, je vezan za mog oca, a ja sam zadušana. Ja, on je meni, ma kakav muškarac, ja sam bila jedina devojčica, nije postavila stvar koju ja pored njega nisam imala. Inače, on je bio i šahista naš, čuveni predsjednik šahovskog kluba Baski i u Crvenom krstu i dobro nam davali krvi, najbolji čovjek na svijetu koga sam ja upoznala i koji mi je odgajao i vjerovatno sam zbog njega i ovako i emotivna i sve. Zaista jako human i jedan pravedan i velik čovjek. Dosta bola u tebi. Da. Mnogo sam vezana za porodicu i za familiju i sve i nekako mislim da možda tada kad sam slučajno ušla u reality, posle kad sam vidjela ajde dobro zbog noci, zbog svega, nekako mi je malo bio beg. Lažu ljudi koji kažu da ne mogu da zadrže neke stvari o sebi. Eto, ja malo, znaš, možda tako kad se s nekim sad rastužim jer dugo, jer mi je posto, znaš, ono tamo živim baš ono pravi život. Nisam kao naš, ono da se sudržavam. Ali tako te neke stvari i to, znaš, ljudi gledaju samo da se neke loše stvari dešavaju. Naprimjer, ja, bez obzira na sve ovo što me pitaš, zaista mi je porodica za diku. Ali isto tako imam osjećaj da možda neke stvari trebaš, ne možda, nego sigurno zadržiš za sebe. Jesi ti zadržala? Pa jesam, evo, na primjer, pre početka emisije sam tebi ispričala nešto što recimo nikad nisam nije znala. Evo, i ti si mi postavio pitanje što recimo niko tamo nije bukvalno znao i te neke priče recimo za moju baku i za tako nešto, znaš. Da, možemo dalje. Možemo. Ajmo. Matora nije uvek ovako izgledala. Nekada se šminkala, imala dužu kosu, oblačila haljine. Pogledajte njenu sliku iz prošlosti. Da. Da vidimo tu sliku iz prošlosti. Je, gledaj ovo, čekaj, ima cijela ta slika, poslaću ti. French, ono, French, se to zove French, čekaj, ono na dogradnju. Vratite nam sliku još jednom, molim vas. Da. Vidi ovo, ma molim da, te. Poslaću ti cijelo, to je jel, slika sa mi kažeš ko te šminka ovde? Šminkerka na maturi sam. Ali lepa si, čoveče. Kalutka, bre. Ti si lutka. Poslaću ti cijelo tu sliku. Ribetina. To je kako se zove sa mature. Imala sam, kažem ti, tu na dogradnju, mislim da se French zove, da? Ono kao belo to. Na dogradnju sam nosila solarium, haljino, sve, znači ono normalno. Jesi radila, jesi ovde radila silikone usne doma? Nisam. Toku nisam. Pa šta? Ja sam počela da se botoksiram i na to da idem moja drugarica Ana Korać me nagovorila. Sad gledam samo sebe ovako, gledam. Ideš na bockanje to? Je, idem, počela sam to, te žene su me navukle na to. Sad trebam da idem ovaj dan. Reci mi, a čekaj, jel nema teorije i šanse da se ti vratiš u haljine duge do poda? U kakvim, ne. U štikle 12-ica. Nije meni problem, vidiš ti ja Da, ti to sve super nosiš. Da, ali prosto to nisam ja, znaš. Ali ti apsolutno nisi fan toga, apsolutno. Ali sad kad gledam sliku... Jeste, i to sam bila, znaš, ono, i mama recimo pre kad sam izlazila, ono, to, srednja škola i to, imala sam torbicu i pošto moja mama, znaš, ono, mene uvek gledala da napravi princezu, znaš, ono, mama mi uvek vodila računa o sebi, prelepa je žena, uvek mi je kupovala sjaj bezbojni, kao da imam u torbici, maskaru da popravim, kao to, i to sam uvek stavljala, znaš, kad idem kao stavim sjaj, maskaru, to, znaš, ono, kadzinu žene i to, majke mi kad idem, i eventualno posle tek druga godina fakulteta da sam počela da nosim košulje i sve, i onda tako vremenom, ali do tada, ono, izlazak, sve, evo, ovako sam izgledala. Čak mi je bilo jedno vreme i mnogo duža kosa nego tu. Jel ti je nekad u životu, jel ti je bilo u stvari nekad žao vremena koje je bilo pre tebe? Jel ti fali to vreme neko? Kako misliš? Pa u svemu tome, dok nisi otkrila sebe, dok nisi otkrila... Aha, to misliš? Da. Pa nekako ne, nekako se sve to desilo onako... Drago mi je što je sve to išlo tako nekako spontano i što sam ja to tako nekako... Prosto nije mi bilo nenormalno, sve mi je bilo nekako normalno kroz detinjstvo i sve. I nigde ja nisam, na primjer, znaš šta, možda ja sam tada taj period, to kad sam počela se oblačem kao dečak. Međutim, mene su svi malo gledali kroz sport, znaš, ja sam tu dosta sam provodila vreme sa muškarcima, trenirala, zaista meni sport i škola bio. I onda nisam toliko možda na osude neke imala ili nešto, jer sam uvijek bila brat, ortak, razumeš. Tako da mi se nekako sve to... namestilo da bude baš kako treba. Dobro. Baš u tom nekom zrelom eto periodu da otkrijem sve to i eto
Ne, sve je baš kako treba da bude, što se mene tiče. Da li se nečega u životu kaješ što si do sada uradila? Kajem se, da. Zašto se kaješ? To sam rekla, definitivno nikad i mnogo mi je loše sad i zato to sa MC Alex. Mislim da te stvari koje radim iz povređenosti, nemoći i toga što mi je muka više, ne znam koliko ti tamo kada dobiješ ili bilo gde, ljudi ne svetuju, znaš, ono, javnost i sve. Ti dobiješ jednom neke epite tipa psihopate, znači tebi će to stalno da prati. I ceo život se borim s tim vetrenjačama. E sad, desilo mi se da nisam mogla da se izborim i da posle to toliko godina mi se desi da izdam nekoga. I to mi je porodica jedino, sad kad sam izašla iz ovog realitija, kad smo stajali za sto svi, i brat, i jedan i drugi, mama i tata, to su mi napisali u čestici koju nikad moji to ne pišu, da koliko god da, prosto ti kad izdaš nekoga, kako god tajno, koliko god da si povređen, ne možeš da budeš dobar. Nije to dobro ni za tebe, ni za nekog. I onda mi je, toliko mama mi je to ono, veruj mi da sam se toliko loše osjetila, da sam onako legla i rekla, mislim, da je u pravu, nego zaista je tako. Tako da se kajem zbog toga što sam zarad neke, eto, da ne bi bila osuđena ili ispala ovako ili onako, izdala osobu koju volim. Tako da to nikada ne bi uradila zbog sebe više nikada. I zaista se, eto, to se stvarno istinski kajem. Neostvarena želja? Neostvarena želja? Pa, kao Aleksandar Vulenović, šalim se. Pa eto, nadam se da će biti ostvareno ono što zaista istinski želim, to jeste da imam sutra svoju porodicu. Dobro. Eto, to ajde mogu da kažem ovako sve ostale ove želje što se tiče toga. Manje više sam ostvarila, plašila sam se aviona recimo, nisam znala. Plašila si se aviona? Prvi put sam letala sa Sanjom. Kako si se ti plašila aviona, a u stvari ona iz Sremske Mitrovice avijatičar, šta je bio? Ne, to je Nikola iz Kanade. To je prva ljubav, da. Pa kako to, Jovana moja? Plašila sam se, Sanja me nagovorila to, pošto mi želja da postim Disneyland bila velika, znaš, kao deteš. I onda smo imali tako, znači, bukvalno let su tjeli da otkažu, to sam plakala, tresla se. I sad sam malo probila to, tako da sam i te neke želje gdje sam tjela da otputujem, putovala i putovaću. Tako da neke sad nešto, neku preteranu, neku želju, ne osim eto, mislim, koja je realno i najveća, jeste da bude majka. Ja ti želim da ti se ta želja ostvari. Tvoja baka je usvojila devojku koju je ujeo malarični komarac. Jeste, sada te ne lažem tačno. Da, ne mogu se lažiti u kojoj državi, sad ne mogu se setim, i tada baka mi je ostavila od nje, dobila sam, nasledila sam prsten od žada i nasledila sam sve te njene, ona je, na primjer, kao baka vezla, znaš, ima sad mašine i one gobleni i sve to, znaš. Baka se bavila time, tako da sam to nasledila od nje. Nikad je nisam upoznala, pričala mi je baka o njoj malo. Tako da, posle nje nikada više nije žensku decu usvajala. Jasno. Da, posle toga je usvojila još četiri muškarca koji su, inače, kao moji pravi stričevi. I tu su i dan danas sa nama, sa mojim, moj otac ih gleda kao braću. Jasno. Tako da, eto, i svi su uspešni i baka ih je sve izvela na pravi put. Jovana, pretres je za tebe završen. I gledaj, na što si mi uradio, ono, roller coaster emocija. Ovo, ono, znači, razludeo si me totalno. Ali ja lepo rekao malo neko drugo izdanje. Nikad nisam imala ovakav intervju. Eto, 8 godina, 8 realitija, nikad ovakav intervju nisam imala. Veruj mi, nikad. Razvalio si me. Hvala ti. Jaka si, hrabra si. Još jedno pitanje za kraj. Koliko se dugo nisi šminkala? Po... E, evo, ja imam ovaj večerac. Hoćeš da me našminkaš? Hoćeš ti sama? Pa ne znam da znam, da nemam u gledalce. Hoćeš ona sama ili kako ćemo? Hoćeš ti ili? Pa sad ja ne znam, strah mi da te ne upropastim, nisam baš... A nemam u gledalce neko, čovječe. Pa evo imaš kameru, hoćeš da te ja šminkam? Ajde, ajde, evo da foraj. A da se napućem ili? Pa sve zavisi, a da se pućiš? Koliko mi je zanimljivo. Hoćeš ti, ali te lakše ti, hoćeš ti dam telefon. Pa ajde, može forati. Baš me zanima kako, a? Ja ne znam, a forati, veruj mi. Ajde, našminkat ću te. Ajde, našminkaj me. Ja sam čovek u pozorištu kad si sam, znaš. Nemoj da mi drhtiš, pa gledaj me slobodno šta žmuriš. Ajde, ajde. E, čekaj, to ide ovako. Ja ću se truditi stvarno da te našminkam lepo. Čekaj. E, to, aha. To. Čekaj. Čoveče, vidiš, a nemaš silikonja, a? Ne. Nemaš. Čekaj, sad moram da uzem i za donju. Ajde. Malo mi drhte ruke, a znaš, ajde mi oprosti. Čekaj. Evo ga. Ja se nadam da je ovo super. Pa gledaj je.
Jovana, smiri se. Evo mi smeša si, ovo vidi hrvati. Što si slatka, dušo? Čekaj, daj još malo da... Moram da te cokim posle. Gde da me... A, da me cokiš? Aje, eto. Moram ovdje da ti spojim. Ja ne Evo ga, mora spojimo. Mislim da će umirati ljudi, znaš što će nam raditi, razvalit će nas. Čekaj, dođi, moram da završim to. Evo ga, opala. To, nemoj da se ujedeš, da pojedeš. Šta ti meni radiš, šta on meni radi, pogledaj svega jebalo. Ej, molim te, daj, pa ti, gledaj kako si slatka. Jaj. Ej, da vidimo, pogledaj bre. Možda te poljubim. Ti mene? Da. Hajde. Mua. E, da, da, ovaj, vidi, viš kakva, ale. Viš kakva, pusa. E, viš kakva si, bre. Šta mi uradi čovek, našminka me, rasplako me, ne znam više. Jaka si, hrabra si. Jovana, mislim da si odgovorila na sva pitanja koja su gledaoce mučila negde. I ono što ih je zanimalo vezano za tebe. Veliko ti hvala na iskrenosti, hvala ti što si bila moj gost, hvala ti u ime televizije i cijela ekipe koja vodi projekat emisija Pretres. Meni je bilo super sa tobom. I meni isto, zaista. I izvini na suzama, hvala ti na smehu i hvala na iskrenosti. Da, malo si me ganao, hvala tebi, zaista, evo koliko, stvarno jedan i najlepši, onako, tako si me nekako, imam utisak da te znam 100 godina. Onda sam se našla onako, malo sam ti se otvorila, tako da... Drago mi što sam baš ovaj intervju radila s tobom i tebi ispričala ove stvari. Veliko ti hvala. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Nadam se da ste uživali isto koliko i ja i čuli jednu drugu stranu priče Jovane Tomić-Matore. Ostanite dalje na najboljoj Hype televiziji, ne menjajte kanal, subscribe na naš YouTube kanal i zapratite nas na društvenim mrežama. Sljedeće subote, isto vreme, isto mesto, nov gost. Do gledanja.